Dugonajavljivana izgradnja fiskulturne sale u dvorištu škole za osnovno i srednje obrazovanje Mladost počeće tokom ovog leta. Projekat finansiraju Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije i grad Pirot. U toku letnjih meseci možemo da očekujemo izgradnju sale za fizičko koja će biti apsolutno prilagođena deci sa smetnjama u razvoju uz podršku grada Pirota i uz finansiranje od strane Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije. Sala će biti kompletno opremljena, urađena po najnovijim standardima. U salu će i izvršena biti rekonstrukcija dvorišta i terena koje vidite prilikom ulaza u školu i mislim da će biti to na veliko zadovoljstvo učenika i roditelja i nastavnika naše škole. U ovom trenutku nemoguće reći kolika je vrednost te investicije. Škola Mladost će biti jedna od dve škole tog tipa u Srbiji koja će dobiti novu fiskulturnu salu. Ono što mogu da kažem, da je naša škola prepoznata kao jedina škola gde će se ulagati u izgradnju novog objekta. Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima radi rekonstrukcije škola. Kod nas će se raditi sala za fizičko i ono što takođe je vrlo interesantan podatak i važan i za nas kao nastavnike u školi, za mene kao direktorku i za učenike, to je da ćemo biti mi drugi grad u Srbiji koji ima školu, salu u stvari prilagođenu deci sa posebnim potrebama. Podsećamo da je kompletna rekonstrukcija škole urađena pre dve godine. U to su i sjajno opremljeni. Škola je apsolutno prilagođena što se tiče interijera same škole, deci sa smetnjama u razvoju. Rukohvati postoje duž hodnika, posebno obeležene staze za kretanje dece. Imamo liftnu platformu da bi mogla deca koja su sa telesnim invaliditetom u kolicima mogla da koriste nesmetano i učionice na gornjem spratu. Takođe su WC-i adaptirani, imamo posebne kabine za decu sa telesnim invaliditetom. Ono što je resurs škole, pored ove kompletne rekonstrukcije i onoga što je urađeno u školi, to su posebne učionice koje postoje u školi, Montessori učionica koja je opremljena kompletno Montessori didaktičkim materijalom gde se radi primenom principa Montessori metode. Zatim imamo senzornu sobu gde radimo senzornu integraciju. U prošloj godini sredstvima iz donacije Fondacije Ana i Vlade Divac škola Mladost je dobila specijalnu učionicu, takozvanu kuhinjicu učilicu. Zahvaljujući donaciji kompanije VIP Mobile urađena je i medicinska soba, takozvana antistres soba za decu sa autizmom. Kada bude završena i fiskulturna sala, škola Mladost će biti jedna od retkih škola u Srbiji po evropskim standardima.